Na krowu na mnie ja za was, hej, hej, ja, hej, hej, ja, ho. Na krowu na mnie ja za was, hej, hej, ja, ho. Petro, ci propodisty. Prvoti, ja ću za tobom. Vaor, taka i jazavac. Zdravo, gospo, ja sam Lazić. Dobrodošli u naš tunel. Dobroveče, miledi, ja sam vam Petrović. Amanda. Ne, Petrović. Moj tata. Oteo ga je ludak. Sad me niko ne može zaustaviti. Vi zvučite kao dama u nevolji, pomoći ćemo vam. Pripremite se za fantastičnu avanturu. Brže! Ono se neće dobro završiti! Nedostaja si mi, Petroviću! Ovo putovanje će potrajati. Da spasu sve! Wow! Ligne? Šta je ovo? Thanks! Šta je ovo, požarami? Volim te, aletinjice moja! O, moj košća ti, dragi! Ili ne? Ne! Vas dvojica od svega napravite haos! Definiši haos! Da li je ovo stvarno baksuz ili je sa vama ovako stalno? Ne, ovo je malo gore nego obično! Ali pogled je romantičan. Dva ortaka i jazavac. Uskoro!